Dobar dan, dragi slušaoci i gledaoci, gledate radio koji slušaju svi. A mi smo u 15. izdanju emisije Padrinovi mališani. Danas smo sa našim malim drugarima pričali o ljutnji. Neki su nam rekli da ih ljute mama i tata, neke drugari, a neke i učiteljice. Ali više o tome saznaćete u nastavku programa. Prije toga moram naravno da vam kažem da smo i danas došli u saradnji sa kafeterijom Donato koja se nalazi u centru Trebinja i da su se naši mali drugari danas zasladili sa najljepšim ukusima krofni, a to možete uraditi i vi već danas. Ostanite sa nama i saznajte njihove odgovore na naše pitanja. Ljutnja je kad se neka djeca igraju i onda se zbog nečega posvađaju. Jedno dijete se onda naljuti. A jel se ti nekad naljutiš? Da. Zašto? Pa nekad mi moj brat smeta kad slažem puzlice pa se malo naljuti. Na njega. A kako se ti odljutiš? Pa on nekad bude malo tužan, pa kaže kaka zagrli, ja ga zagrlim i onda se odljutim. A nekad mir to nekad uradimo isto i tako se ja odljutim. Bravo. A jel ti nekoga ljutiš? Pa tatu naljutim kad nešto uradim, na primjer što ne valja. A šta ti uradiš što ne valja? A nekad malo brata udarim. Zašto? Pa kad me nekako malo previše naljuti. A kako se tata odljuti? Pa, to baš ne znam kako se on odljuti. A šta on tebi kaže kad se naljuti? Pa, ne sjećam se toga, ali znam da nekad uzmije šipku, stvarno. I šta uradi sa šipkom? Prebije Fića ili mene nekad. To je kad se nekad naljuti. Zato što neko nekad iznervira. A ko tebe iznervira? Niko. A kako ti onda znaš šta je ljutnja? Fino. A kako te iznervira neko? Morate nekad neko iznervirati. Sestra. A kako te ona iznervira? Šta uradi? Obuče mi majicu. Kad ona obuče tvoju majicu, šta ti njoj kažeš? Da ne obuče moju majicu. A zašto tebi to smeta? Zato što obuče moju majicu. Pa to je ono kad neko me ruži. A zašto tebe neko ruži? Zato što neće da si igra. I kako se ti onda naljutiš? Naljutim se na njega što neće da si igra. A čekaj, jel tebe neko ljuti? Nije. Tebe nikad niko nije naljutio? Jel se mama i tata nekad ljute na tebe? Pa ponekad. A zašto? Ne znam. Šta ti uradiš da ne valja? Sakrijem se. Gdje se sakriješ? Iza fotelje ili neđe drugo. A zašto se sakriješ? Pa da me ne idu. Jel se ti nekad ljutiš? Zašto se naljutiš? Zato što mi neće da kupi barbiku i neće da mi i vode u grodicu. Zato što neće da se igraju sa mnom. Ko neće da se igra s tobom? Mama i tata. I kako se ti naljutiš na njih? Idem u krevet. A čega ti hoćeš da se igraš, a oni neće? Igračaka. Zašto te drugari ljuti? Zato što neće da se igraju. Emilija, šta je to ljutnja? Kad te neko naljuti. A zašto nas neko naljuti? Kad ne slušamo. Ko tebe najviše ljuti?
učiteljica. Zašto? Zato što je ne sluša. A kako se ti naljutiš na nju? A jel ti nekoga ljutiš? Da. Koga? Mamu. Zašto je ljutiš? Zato što ne sluša. I šta onda ona uradi? Onda joj ja kažem da će slušati. A kako se ti njoj izviniš? Oprosti. Kako te drugarice ljuti? Pa, malo. A zašto? Zato što ne volim da si igram. A čega ti voliš da si igraš, a one neće? Volim doktorskog. Kako si igraš doktorskog? Stavim slušalce i pregledam. Kad se neko svađa, onda zove se majku i onda i majka ruši. A jel se ti nekad naljutiš? Nikad se nisi ni na koga naljutio. Jel te nekad drugari naljute? Zašto te drugari naljute? Dimitrija ništa ne cijeli, pa onda se naljuti. I kako se, šta ti njemu kažeš kad se naljutiš? Pa se mora sve dijeliti. I je li ono da ispravi grešku? Kad mi sestra ne pali crtani, ja pitam Milicu što mi ne pali crtani. I šta onda bude? Da sam se naljutio. I kako se ti ponašaš kad se naljutiš? Ode u krevet po zaspe i probudi se. I onda se probudi pa me mama pita što sam zakaznio vrtić pa me ružila. Ljutno je kad se neko naljuti. A zašto se mi ljutimo? Zato što neko ne sluša. A zašto se ti ljutiš? Na koga se ti najviše ljutiš? Na onu Saru koja načupa. Sad sam joj drugarica i sad smo i ja kad se sa nekim igram, ona kaže da nismo drugarice. Zašto? Zato što ona misli da sam ja nekome drugom drugarica. A jel se ona ljuti na tebe nekad? Ne, kad sam njoj drugarca, a kad nisam drugarca, ljuti se. A kako se ona ljuti? Pa ona kad se naljuti, samo čupa. A šta ti uradiš onda? Onda moram da je vratim. A jel ti nekoga ljutiš? Kad mamu ne slušam, onda me ona naljuti se i... A zašto ti mamu ne slušaš? Pa ponikad slušam, ponikad ne slušam. Uljuti se ako sam dobra. A šta ti uradiš da ispraviš grešku kada pogriješiš? Poigram se i posle toga kad se poigram, onda budem srećna. Mama bude srećna. Ovo je bilo 15. izdanje emisije Padrinovi mališani. Sa najmlađim drugarima pričali smo o ljutnji, a posjetili smo dječji vrtić Naša radost u Bregovima. Vi, dragi slušaoci, ostanite sa nama i u nastavku programa. Slušajte Padrino radio i pratite portal Hercegovina Promo i naravno do gledanja sljedeće sedmice.